Odavno je poznato da fakultetska diploma ne garantuje zaposlenje. Međutim, podrazumeva se obavezno znanje barem jednog stranog jezika. Edukativni centar treba da obezbedi licima sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, ovladavanje profesionalnim veštinama koje će im pomoći pri zaposlenju. Ipak, postavlja se pitanje ima li radnih mesta i da li Novosađani mogu da očekuju zaposlenje. Radnih mesta ima, ali ako uzmemo u obzir činjenicu da mi od 200.000 nezaposlenih u Vojvodini, skoro 100.000 ima samo osnovnu školu i nema ovakva zvanja, onda je sasvim jasno koliko ove dodatne veštine koje oni dobiju im lakše pomažu da nađe posao. Znači, vrlo je teško naći posao za 100.000 ljudi koji u principu mogu da rade samo fizička zanimanja, ali ako ti ljudi dobiju ovakve dodatne veštine, onda oni dolaze u kategoriju ljudi koji lakše nalaze posao. Nakon svakodnevne petonedeljne obuke, 50 polaznika savladalo je početni kurs poslovnog engleskog jezika i ovladalo programima Word, Excel i radom na internetu. Većina ih se nada da će im sticanje novih veština pomoći u pronalaženju posla. Taj početni kurs Word i Excel i korištenje interneta, e-maila, tako da sam zadovoljan s ovim edukativnim centrom. I a šta ste po struci? Diplomirani građevinski inženjer. Ne znam da li će mi pomoći, mada mi je drago da sam ga završila uspešno. I nameravam dalje da idem na kurseve, na viši kurs iz engleskog i na sve moguće stepene iz engleskog jezika ako budem mogla, odnosno ako ovde budem mogla. A inače po struci sam gimnazijalac. Peti stepen saobraćajne sam završio, drvoprerađivačku, neki treći stepen mašinski i tako. 20 godina sam manje više na birovu. Centar će i u buduće sprovoditi slične akcije i kurseve, a ljudi će se obučavati u svim oblastima. Kako je najavljeno, sledeći će biti u domenu građevine.